desno, pa skrenite levo. I jedan minus ko kuća. Znači, ogroman minus. Evo ga, kolega sa foruma. Uspešno obavljen servis. Evo, ljudi, prođe godinu dana i nekih 10.000 km. Nisam se javljao pre toga, jer stvarno nisam imao nešto bitno da podijelim sa vama. Ali evo, približio se mali servis, tako da će ovaj klip biti posvećen tome i čisto nekim novostima koje su se desile umeđu vremenu. Ali pre toga da vidimo gde možemo da uradimo mali servis. Da biste videli gde možete da uradite servis, najbolje da odete na sajt Čerija. Kao što vidite, tamo možete da izaberete neki od ponuđenih gradova. I kao što vidite, trenutno možete obaviti servis u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu, Kraljevu i Nišu. Dakle, 5 gradova pokriveno. Ja ću se sada fokusirati samo na Beograd, pošto tu obavljam servis. A ako je neko radio servis u bilo kom drugom gradu, evo, može u komentarima da podeli svoje utiske. Video sam na forumu da su već neki obavili servis u Novom Sadu i da su zadovoljni. E sad, ako ima neko da nije zadovoljan ili da je prezadovoljan, neka podeli da ljudi znaju šta ih očekuje. Dakle, za Beograd adresa je u Milutina Milankovića, kao što vidite i na ekranu. Tu vam je broj telefona. Ja sam zakazao, znači, u petak, za 7 dana, mada je moguće zakazati u roku od 5 dana, to je neki kao minimum. Tako da ako planirate servis, znajte da nekih 5 dana bi valjalo ranije da se najavi. Eto, sada kad znamo gde možemo da uradimo servis, ajmo polako, krećemo. E sad, ono što mene najviše zanima kod ovog servisa je to da li ćemo dobiti ovu novu verziju softvera, jer pomenuo sam već u nekom od prvih klipova da je infotainment nešto što definitivno mora da se promeni, jer mi trenutno nemamo ni mogućnost da menjamo ove teme, imamo onih problema sa podešavanjem visine GPK-a, nemamo RDS, znači nemamo nazive stanica, tamo je naveden DAB u paketu opreme, a uopšte ga nemamo. Tako da vidimo šta će se desiti prilikom ovog servisa. Evo je servisna knjižica spremna i krećemo. Evo, ljudi, gotov servis. Pre nego što se prebacim na račun i detalje šta se to tamo plaća sve, čisto utiske samog servisa. Ljubazno primljen, ostavio ključeve. Nakon malo jače od sat vremena je to sve bilo gotovo. Vi za to vreme prošetate, popijete piće, šta god, nije ni važno. Uglavnom, ide jako brzo. Samo da napomenem, nisu mi ispakovali stare delove, tipa filter vazduha. Ja sam idao na forumu, recimo da je u Novom Sadu, mislim da je u Novom Sadu, ako grešim neka me isprave, da je u Novom Sadu čoveku lepo sve spakovano u kesu, sačekalo ga u GPK-u, tako da je imao stare delove i nove delove. Ja nisam ni insistirao da mi spakuju stare delove. Sad vi ako radite servis u Beogradu, možda možete ih pitate, želim da mi spakujete ove stare delove. E sad, znamo one priče, ne samo kod nas ovde u regionu, nego i u Evropi, da se u ovlašćenim servisima često navodi da je nešto zamenjeno, a zapravo nije. E sad se postavlja pitanje kako da mi znamo da li je to zamenjeno ili nije. Evo, ja sad pitam vas, da li ste imali vi neka loša iskustva, ne samo za Čeri, generalno ovde kod nas, a da znate da vam recimo nešto nije zamenjeno i da ste posumnjali da u ovlašćenom servisu ne rade to kako rade. Ja trenutno nemam drugu opciju nego da verujem
Grand Motorsu. Tako da nemam rezervne delove, ja sad nam pokažem možda filter, ali eto, nije ni palo na pamet da im tražim na kraju da mi spakuju te stare stvari. Uglavnom, ništa strašno, sat, malo jače od sat vremena, kao što sam rekao, traje sam servis. Popijete piće, prošetate i to je gotovo, ne gubi se mnogo vremena na to. Vrlo ljubazno su me primili, sve ide brzo, tako da stvarno tu nemam nikakve zamerke. E sad da vidimo šta je to bilo loše prilikom ovog servisa. Pa najveći minus, znači minus ko kuća, ovoliki minus, nema ažuriranje softvera. Godinu dana, ljudi, godinu dana nismo dobili ažuriranje softvera. A o tome pričamo od prvog dana. I mi smo čak i pričali sa ljudima iz Cherija, čak sa Dustinom Vuom, koji je bio ovde zadužen za Balkan, međutim više nije, moguće da se to izgubilo u međuvremenu. Sad je neki, da li Viktor ili kako se zove, zadužen za Balkan i nadam se da moramo sad nekako do njega da dođemo, da mu opet skrenemo pažnju na ove stvari. Ja sam pričao sa ljudima iz servisa i pitao je ljudi, pa neko ažuriranje softvera, kaže, nije do nas, Cherry nam jednostavno nije omogućio, nemaju tehničke mogućnosti da obave to ažuriranje softvera. Tako da eto, to je minus. Uglavnom, ništa drugo ne bih dodao. Nemam nekih drugih većih zamerki. Ja sam baš uzeo da proverim trenutni cenovnik na sajtu. I dalje se nudi taj DAB radio, a nisam siguran da će ga dobiti, jer mnogi od nas nisu dobili. Do duše, vidim na forumu da su neki dobili taj DAB radio, da su neki išli da im ažuriraju softver, međutim izgleda da to možda i ne radi najbolje. Do duše, neko kaže da radi super, nekome kao secka taj DAB, moguće da je to razlog zbog kojeg se to ne ažurira. Ali svakako mislim da je godinu dana predugo da ne dobijemo nikakav novi softver. Tako da se nadam da Cherry ovom popravlja u narednim mesecima. Inače, onda stvarno mislim da to ne šalje baš najbolju sliku o Cherry. Ono što još vidim na ovom cenovniku je to da je sad sedmica u najvećem paketu za 27.990 evra, dakle jeftinije nego kada smo mi uzimali prošle godine, ali mislim da su to prošlogodišnji modeli, zapravo kola sa lagera, i da je zbog toga ta cena tako kakva jest. Mi čekamo nove modele, čekamo da vidimo šta će to biti novo unutra, spolja, drugačiji softver, međutim to se nije desilo. Vidim da na forumu neki pitaju kad će devetka, ni tu se ništa ne dešava i pretpostavka je da se čeka da se prodaju ova kola sa lagera. E sad vidjet ćemo da li će se to promijeniti. Tako da, Cherry, ako slušaš ovo, čekamo nove verzije. E, još jedna stvar, pitao sam ih, pošto mi imamo silne ove kamere u kolima, jel te, 360, i sad pitao sam ih da li postoji mogućnost da mi već iskoristimo te kamere, da ih povežemo, da to ide nekako snimanje na neku SD karticu, da ne kupujemo dodatno ove dashboard kartice koje se kače. Međutim, oni servisa ne znaju i ne veruju da to može da se izvede, ali evo, ja sad pitam nekoga koji je uspeo ili zna način na koji ovo može da se uradi. Ja mislim da bi to bila super priča da nekako iskoristimo kamere i da ne kačimo ništa dodatno na šoferku. Eto, ako zna, neka piše ljudi. Ajmo polako da pređemo na račun. Što se tiče računa, ukupno za plaćanje je bilo 16.867 dinara, znači to je negdje otprilike 145 evra. Ja sad ne znam koliko to iznosi recimo za Hyundai Tucson ili Kia Sportage, Nissan Qashqai ili automobile u toj klasi. Evo, ko zna može da podeli, da uporedimo i sa tim cenama. Uglavnom, nije strašno. Ono što je dobro, i sada ćemo proći sve ove stavke koje su naplaćene, vidimo da tu staje 5 litara ulja i zapravo to je i najskuplja stavka jer ona iznosi 6.345 dinara. Ono što je ovdje dobro što je navedeno, sad znamo da se u njega sipa ulje 5W30 i vidim da su oni sipali ovaj Ford Magnatec ulje. Onda nakon toga imamo filter ulja koji je Cherryev i on je 1441 dinar.
I nakon toga imamo filter kabine, koji je također Cherjev i koji košta 3381 dinar. Naravno, tu za ruke smo dali 5472 dinara i ovaj neki sitni potrošni materijal koji je na kraju 218 dinara. Tako da je ukupna cena, dakle, negdje oko 145 evra ili 16.867 dinara. Evo, ljudi, prođe godinu dana. Ja se stvarno nadam da sam vam bar malo olakšao prilikom izbora da li da uđete u Cherjev priču ili ne. Mi ćemo još više da ih guramo i da ih pritiskamo, jer mislim da smo i dobar posao napravili sa ovom grupom na Facebooku, gdje možemo da im zapravo skrenemo misli, jel te, na nas i da sve ove probleme koje mi možda prijavljujemo malo ozbiljnije shvate. Ostaje to da jurimo taj softver, da se malo poboljša servisna mreža, pošto sam i video da bilo je par žalbi na čekanje rezervnih delova. Sem toga, ja stvarno nemam ništa drugo da zamerim autu. Auto je stvarno lađa, preudoban je za vožnju, duga putovanja su stvarno lagana i, kažem vam, nikakav mehanički kvar nisam imao do sad. Ostaje ovo softverski što od prvog dana pokušavamo i ostaje ta frustracija što eto godinu dana nismo dobili nov softver, da se to malo ažurira, da dobijemo malo bolje stvari i da dobijemo ono što je pisalo po specifikaciji opreme, jel tako? Sve ostalo, eto, ja ću nastaviti i dalje da pričam o Cherjevu, šta god se desi zanimljivo ili bitno pomena, obavestit ću sve, također i ostali vlasnici vas obaveštavaju u grupi, sve što se desi, biće navedeno. Da li je to loše ili dobro, mislim da treba da iznosimo sve te stvari ovdje. I sad da vidimo kako će Cherjev da odreaguje, šta će se desiti u narednim mjesecima, mi ćemo to da pratimo, obaveštavat ćemo vas. I još jednom da ponovim, stvarno se nadam da sam bar malo vam olakšao i da sam vam prikazao Cherjev. Evo, ako imate neku ideju za video šta biste još htjeli da vidite, znam, sad moram opet, treba da znate, moram i prvo ponovim, znači ovo mi nije primarni posao, imam svoj posao, porodicu, sve, ne stižem baš toliko da se posvetim ovome. Slali su mi ljudi da imaju druga koji vozi Geely pa da uporedimo, nisam stigao još nikog da snimim kojima je FX, nadam se da ću i to uskoro uspeti. Čim stignem, čim ugrabim malo vremena, doći ću do nekih ljudi i uradit ćemo opet iskustva vlasnika, jer mene ne interesuju ovi koji samo prezentuju auto na dan i onda prelaze na drugi auto i to nikad ne mogu da shvatim kao nešto što može, mislim, znači, svakako da znači kad vidimo da neko iz svog ugla iskomentariše auto, ali to su ljudi koji se najčešće zadrže dan na tom autu i to je, i onda idu na naredni. Ja idem prevashodno na ljude koji su vlasnici ovog auta. Dakle, ljudi koji ga voze duže i koji će stvarno da kažu, ej, valja, ne valja, ovo je dobro, ovo je loše. I trudit ću se da tako i bude. Ja ovaj auto vozim i dalje i vozit ću ga, i super je auto. Stvarno nemam zamerke. Kažem, kad se ovo još sredi sa softverom i kada se još pojača ta servisna mreža, bukvalno da mogu da budem spokojan, da ne razmišljam. Za sad ostaje malo to, ali eto, svi smo bili svjesni toga i svi mi koji smo tad uzeli auto, ušli smo s tim rizikom u ovu priču. Za sad nije toliko strašno, hvala Bogu čuvam auto, nisam imao nikakva čukanja, kvarove, pa možda bi mi mišljenje bilo drugačije. Ovako je sve perfektno. I da se zahvalim ljudima sa Facebook grupe naročito, pogotovo Marku. S Markom je interesantno, ako idete u Cherjev servis, velika je vjerojatnoća da ćete da naletite na Marka. Ivan ga je sreo jedan dan i ja kad sam radio servis naletao sam na njega. Ne znam kako se ona mešta stalno tamo. Uglavnom, postoji velika vjerojatnoća. Veliki pozdrav za Marka, veliki pozdrav još jednom za sve članove grupe, sve vlasnike pogotovo koji dele ono što im se dešava. I ajde da nastavimo ovako. I ono što je Marko i predložio kad smo se upoznali u servisu, mogli bismo mi malo da se skupimo. Možemo da organizujemo neki sindikat Cherjeva,
mi vlasnici, pa da eto imamo malo jači uticaj na Cherry. Uglavnom, družit ćemo se i dalje, tu nema greške. Dobro ljudi, neću da vas zadržavam dalje, nadam se da vam i ovaj klip pomogao. Čujemo se skorije, nadam se da neću praviti ovoliku pauzu kao prošli put. Tako da mislim da ćemo napraviti jednu dobru priču sa ovim Cherryjem. Sad malo ostaje još da još izvršimo pritisak na njih i to bi trebalo da bude to. Pozdrav ljudi. Evo ga, kolega sa foruma. Uspešno obavljen servis. A ovako i za medije da se rukujemo. Da. Servis koštao je za Cherry prvi 16.729. Znači da očekujem toliko. Jeste. Dobro, ajde sad ću ja da uredim. Što se mene tiče, ovo je skroz ok cijena. Dobro. Ništa, hvala ti što smo se upoznali, vidimo se, ćao. Samo još jednom da vas podsjetim da pitanja možete postaviti, da je možda najbolje da ih postavite u Facebook grupi, jer su tu vlasnici FX-a i osmice i drugi vlasnici sedmice. Najbrže možete dobiti odgovor i tu je zapravo neko mesto gde se dele sva ta iskustva. Imamo i Instagram stranicu za one koji više preferiraju Instagram, tako da ko šta više voli, na Instagramu možete zapratiti, možete na Facebooku, a kome je lakše na YouTube-u, ja ću opet sve klipove ovde kačiti gde je kome lakše. Ljudi, čisto da znate, postoje i druge opcije.